Kada neko igra balet, pa je prva balerina, na primjer, Narodnog pozorišta, pa prestane da igra, jer balet igrate do određenih godina i nađe svoju viziju u nečemu što voli i svu svoju gracioznost prenosi na devojčice koje žele da postanu balerine. Maja Kovačević sa decom. Nora još nije došla, došli su Dunja i Marta. Ja? Tako Teja, tako Mina, tako, gore kičma, gore, do plafona. Maja Kovačević je bila prvi solista Narodnog pozorišta. Do kada? Do 2002. godine, a onda sam otišla u penziju. I onda nisam znala šta ću. Iskreno da vam kažem, plašila sam se od male dece, kao što ste vi. Što? Mislim, lepo je raditi i ja volim ovaj posao. Kako vama to sve preneti? Znači, ja mogu da vas vratim 60 puta, jer ja sam navikla da se vratim 60 puta, a vi počnete da plačete. Dok, gde je vaša granica? Recimo, kad kažem istegni stopalo, šta ću, kako te zaboli? Dokle mogu da idem sa vama? Koliko možete da me razumete? A vi ste mi sad najveća deca. Maja nije stroga, ja je činim da je dobra. Jeste sigurni da nisam stroga? Ne. Možda da ste nas vraćali 60 puta na... A kad vičem na vas? A kad vičem na vas? Meni to ne smeta. Još. Tako sada. Tako ljubav. Dejte još postići. Tako srećno. Ovoj deci kažem da moraju da pobede sebe. A to znači? Kad pobede sebe, onda mogu da pobede sve druge. Znači, sve ono gde im je teško, što im je naporno, na što nisu navikli, a vole to. Onda to ne smeju da rade uz muku, nego uz radost, znači pobediti sebe. Recimo, ne može da se istegne stopalce, ne osjeća se dobro muzika, ne mogu leđa da se saviju, sve se to da popraviti ako oni to zaista žele i vole i naravno imaju talenta pre svega. Vežbanje se podrazumeva i bez toga nema ništa. One, znači, prvo moraju da nauče da vežbaju. Jer one sve verovatno vole da budu balerine, jer sve dođu sa 5 godina i zamišljaju sebe kao Zaharova, je li tako? Da budem Svetlana Zaharova. A ti si jedna je teško? Tako je, ali zbog toga mi je malo teško zato što devojčice više vole da se druže u društvu, ali mislim da ću jednog dana dobiti njihovu pažnju. Malo mi je teško u jednim igrama, ali ja mislim da ću postati prima balerina. Mislim, moji roditelji znam da nisu hteli da budem balerina. Šta su rekli? Bolje da vam ne kažem, on je... Recite. Tata, ekonomista, to je za njega bilo... Mislim, on je spavao u Bečkoj operi, mislim, čovek nije uopšte za to. Mama već, ona je mene slušala, ja sam terala po svom. Znate, šta žele roditelji, šta žele deca, ja mislim da danas negde u normalnim porodicama bude ono što deca žele. Nema više ono, pa moraš, pa učiš školu, pa ne znam, završiti meni fakultet, dobro se udaj, pa onda budi balerina, pa ne može onda. Ko od vas želi da bude balerina? Sve volite da budete balerine. A ti baletan, je li tako? Marta ne želi, evo. Ne želi. Marta, ti? Ne želiš? Mama je htjela da budem baletan, pa sam malo, dok sam vežbala, primećivala nešto što je veoma zanimljivo u tom poslu, pa sam mislila da i ja i budem. Ja želim da budem balerina zato što mama i tata se slažu da budem balerina i volim da igram. I onda posle kad naučite, znate, ono, u sred noći dođem, probudim vas i kažem, šta sad, a vi, opa?
voleti biti balerina podrazumeva sve. Znači, podrazumeva voleti vežbati, voleti probati. Pre svega voleti raditi na ulozi. Za mene tokom karijere bio najlepše dok sam radila na toj ulozi. Onda sam i u autobusu i kod kuće i u snu i to. I onda kad dođe predstava, osjetiš se dobro u svojoj koži. Znači, trema je jedna pozitivna stvar, ali onda dođe i onda si dobar, si sam sa sobom, jer si to što jesi. Zatvori i rukice. 1, 2, 3. Čuli ste Maju Kovačević, treba biti u dobru sam sa sobom i onda je sve nekako lakše i bolje.